Ono što je odlično je što ovde postoji stvarno jedna dinamična domaća privreda, svakako se oslanja na namenskoj industriji, imamo Prvi Partizan koji zapošljava više od 1600 ljudi, imamo Valjaonicu Bakra koja je onda drugi najveći poslodavac sa više sada od 1100 ljudi, Impol sa oko 700 ljudi, dakle sve je ovo nešto što vuče lokalnu privredu i tako treba da bude i želela sam danas da dođem ovde i da vidim kako idu stvari, kako napreduju stvari, šta još Vlada Republike Srbije može da uradi da ojača domaću privredu, zato što je dobar primer da se ekonomija Srbije zasniva na lokalnom ekonomskom razvoju i na lokalnoj privredi. Naravno, to ne znači da nećemo nastaviti da radimo jako naporno na dovođenju stranih direktnih investicija. Meni je drago da je u 2017. Srbija bila apsolutni lider u ovom delu Evrope po privlačenju direktnih stranih investicija, oko 2,6 milijardi evra direktnih investicija tokom prethodne godine, ali takođe moramo sve više da se oslanjamo na lokalnu privredu i mi, Ministarstvo privrede, pokušava da pomogne koliko god je moguće.